Mišel, ti treba nešto, a? Ne treba. Baš ti ništa ne treba? Ne, zašto? A što radiš to? Komponujem neku sonatu. Komponuješ? Ja otkidam na kompozitore. Hoćeš da naučiš note, a? Ako imaš trpljenja... Što ti imaš lepe ruke. U majku mu ništa ne vidim. Ma ko ti je kriv kad si čorav? Makni se s te rupe. Šta rade? Znam je ova lilika. Daj malo meni. Šteta što me prave vrata sa dve rupe. Slušaj bre, gledaj ko čovek, ne izazivaj me kariptone. Jel ti se sviđam? Sviđaš mi se. Hoćeš da spavaš sa mnom? Neću. Zašto? Zato što volim Natašu. Joj! Šta se to ovdje događa?